Dobro veče i dobrodošli u Kulturni centar Novog Sada. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da najavim otvaranje izložbe Dortmundske grupe. To je grupa umetnika iz Dortmunda, zapravo umetničko udruženje koje postoji već 62 godine, a naslanja se na tradiciju jednog prethodnog udruženja koje je osnovano 1920. ali je svoj rad završilo sa dolaskom nacista. Posle Drugog svetskog rata i posle svih turbulencija koje je društvo u Nemačkoj i u Dortmundu prolazilo, umetnici su ponovo uspeli da se okupe i sa povremenim menjanjem broja članova danas broje 23 člana. Od te grupe večeras imate priliku da vidite radove 15 umetnika. Oni su se dogovorili da, kako bi svi bili ravnopravni, da se predstave na radovima na papiru, približno istih dimenzija. I kao što možete da vidite, to su sve različiti pristupi, različite tehnike razmišljanja i poetike, što ovoj izložbi daje jedno izuzetno bogatstvo i veličinu. Večeras ovde od tih 15 umetnika imamo dva. To su predsednik ovog udruženja, Aleksander Pohl i Raul Schneider, koji je u ulozi snimatelja i umetnika. Izložbu će otvoriti član gradskog veća zadužen za kulturu, gospodin Dalibor Rožić. Međutim, pre nego što otvori izložbu, ja bih zamolila Aleksandra Pohla da nam se obrati u ime umetnika koje večeras